Ne, ja se stvarno pitam ponekad, da li je Bog zajebao mene ili je zajebao tebe? Mada sve što više prolazi vreme, ja sam sve sigurniji da sam ja, taj koji se rodio na dan kad je ovaj bio jako loše volje. Pa jel mislite, gazda? Ne, ja sam siguran. E pa, ako je stvarno tako, onda ću ja da vam pozajmi malo ako vam bude trebalo. Hvala ti, srećo moja. Hoćeš li to? Hvala ti, gnjidice moja sakata. Hoću, gazda. Ali dobro, nisam još. Nisi još, ali bit ćeš, polako.